stiga nam je ovaj zainteresovan, hoće da ovaj kupi to, već i grade na halu, išli smo, razgovarali smo sa njim, pristaju ljudi naravno, i onda ovaj, advokati nisu hteli da, ništa nisu reagovali, niti ih zanima, od 2001. godine, znači zavisi od tužbu, do 2005. su tužbe, znači sve pristigle. Mi nemamo niko ništa, znači, to je to, znači mi smo prinuđeni bili, te otišu progres u stečaj, te se vratio, mi smo naravno tužili, pa smo išli, pa smo vratili opet progres i progres sad postoji, ali advokati neće prstom da mrdu, mada od strane Zorana Kostića više ne mogu da ćutim, oni su svi ovaj zadovoljeni što se tiče da li stana, da li novca, da li lokala i tako dalje. Mi smo prinuđeni bili da moramo da ovaj se, jer po 17 plate, najmanje znači, ja imam 17 plate i plus imam ovaj 9 mjeseca sam bila na, bez dina radila u progresu.